lutajući svetom zemljom, gde odavno nema mira. Pratio sam uske staze lovaca i pastira. Od ljudi sam sklanjao se, da zlikovci me ne bi čuli. Put želja dovede me u hodočašće karauli. Al prevari me Božje vreme, mrak na putu uhvati me. Zgradu svetu ja ugledah, u sumraku usred zime. Ljubim zidove ruševine, suze ne znam sada skriti. Ja po mraku ne smem nazad, ovde moram prenoćiti. Vatru palim od suvog lišća, tu gde beše spala ona, polusrušen zid zaklanja, ne vidi se s polja ona. Pokušavam da se zgrejem od studeni dok se sklanjam, ipak ne kajem se što sam došao, već noćima ja je sanjam. Vuk se začu u daljini i fijuk vetra koji duva, a ja sam u planini, ne bojim se, Bog me čuva. Gluvo doba, ponoć prođe, tmina ovde tajne krije, dok ceo svet spava, sniva, tad se bude prokletije. Ožive karaula, sve utvare Bog da prosti, na njima su uniforme naše vojske iz prošlosti. Ko ste vi, dobri ljudi, glasom strah se meni stvara. Ne boj se, mi smo straža, mrtva straža sa Košara. Tad ugledah oko sebe, svako svojim putem ide. Mladi momci, čednih lica, kao da me i ne vide. Kojim dobrom dođe, brate, trgnuh se na glas dečak. Ovde retko i danju svrate, a kamoli usred mrak. Uglavnom su to šverceri, što beže iz Albanije. Mnogi od njih što dođoše, ne napustiše prokletije. Ali i njih je sad sve ređe, zbog toga je ovde tama. Živi više ne dolaze, sad pripada ona nama. Vidim naš si, našeg roda, kako si stigo dovde. Hajde reci sada nama, što si došao, šta ćeš ovde? Došao sam, odgovaram, a srce mi od straha bije, da se Bogu ja pomolim na mestu vaše pogibije. Tad utihnu karaula, u svom su poslu stali graničari tužnih lica, u mene su pogledali. Uplaših se te tišine, uz kičmu mi krenu zima, kao da sam i sam mrtav, streljan njihovim pogledima. Otkud znaš da smo mrtvi,
progovara tad utvara, pa se smeh zaorio odjekujući sa košara. Šalim se, znaš da jesmo, svako od nas u smrti spava, ali drhtimo svake noći, bojimo se zaborava. Eto, ja sam imao majku, što je mene srećom zvala, na put često gledala je, mene nije dočekala. I imao sam trudnu ženu, sa njom sam snove snio, rodila je meni sina, sin me nije zapamtio. Vidiš li onog tamo? Svi mu pomreše kad su čuli da su mu gore u planini vukovi telo rastrgnuli. A jauke koje čuješ, taj nam se vratit želi. Njega su još živoga u lancima ko psa odveli. Ne žali niko od nas što je svoj život dao. Ja bih se opet, kad bi mogu, za Srbiju žrtvovao. Ali ne želim ćutati više o nepravdi što nas davi. Mi smo srpstvu sve predali, a srpstvo nas zaboravi. Grobovi su rasuti nam, njih paziti niko neće. Kad nas naši zaborave, ko će za nas paliti sveće? Samo drugovi što su živi, prisete se tokom razgovora, o danima zajednički, nego brate, sad će zora. Hajde kreći, brzo idi, nek ti put prođe u sreći, o nama piši, pričaj, al više se ne okreći. Ne dolazi, ne traži nas. Legenda se rečju stvara. Srbiju pozdravi nam od mrtve straže sa košara. Probudih se sav u znoju, od vatre tek di mosta. Prisjetih se prošle noći, neka im je zemlja prosta. Palim sveću, Boga molim, suzno oko nadu traži. Ja vas neću zaboraviti, zavet daje mrtvoj straži. Slava palim herojima košara.